Thank you.
Bonjour. Dobro ti kao što ste tu dobro. Ma dobro, vidimo šta ste radili. Dobro, Niđa odradio posao je. Da, tu smo se dosta zadržali.
ja sam drži. Pa više da se više. Ha? Da je bila moja drugačka. Hvala, ja nikom ruk. Vidiš ti, da si zamutala ove lepe. Vas dve ste se dogovarali, a? Kako je? Ćao. Sretni praznik. Ćao. Evo tu. Teleportova. Brzi su bili. O, vidi, vidi. To je celo kupo. Adi pa ono malo. Dobro, moramo malo. Moramo dve grupe. Ne. Ništa. Reka je dole. Sve ne možemo izgubiti. Tako je, Savo. Pa ne, ovo je samo Vidikovac. Ali lepo je.
Molim? 100 metara. Da. Eto je kafana pravo ispred nas. Super, right there.